Gledate emisiju 15 minuta. Predsjednica nedavno oformljenog Saveta za kulturu grada Niša je dirigentkinja crkveno-pevačke družine Branko, Sara Cincarević, i ona je gošća u našem studiju. Dobar dan, gospođo Cincarević, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala vam što govorite za našu emisiju. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Radujem se što ste me pozvali, ali bih voljela da podvučem da dolazim kao dirigent Hora Branko. To je nešto što radim 33 godine, a naravno sve ovo ostalo što se u međuvremenu dogodilo, život je doneo. Tako je, mi ćemo i početi tom pričom. Hor Branko je prošle godine proslavio veliki jubilej. Šta je ono što je sada aktualno kod vas? Šta pripremate? Mi danas imamo najmlađu ekipu ikada od osnivanja hora. Danas uglavnom pevaju srednjoškolci i studenti, jer to je ona populacija koja je u stanju da nosi mnoštvo obaveza koje jedan ovakav ansambl ima. Mi prvo pevamo svake nedelje u crkvi, imamo mnogo aktivnosti, imamo mnogo koncerata, imamo mnogo nastupa. Dovoljan će biti podatak za vaše slušalce i gledalce da je prošle godine hor se okupio 250 puta. Znači, to pokazuje da nivo profesionalnih obaveza koje mi se nadamo nosimo sa ljubavlju i na polzu narodu i crkvi, ali u svakom slučaju naš osnovni odnos prema toj kulturnoj delatnosti koju imamo u crkvi jeste da je to naše poslušanje. Koliko je važno da pre svega mladi ljudi budu deo takvih ansambala, odnosno takvih grupa? Koliko je važno za njihovu socijalizaciju i za njih uopšte? Kako da ne? Kultura je ono što nas tera da se usavršavamo, da budemo bolji, da budemo sve više u zajednici, da imamo komunikaciju među ljudima, da razgovaramo otvorenog srca bez obzira da li mislimo isto ili ne. I sve su to kvaliteti koje ne možete da dobijete ukoliko rastete u porodici bez mogućnosti da se socijalizujete, kako ste lepo malo pre rekli. Zbog toga su ova i ovakva društva i ona koja su bila amaterskog naimenovanja u periodu koji smo preživeli pre 20 i 30 godina, doprinosila tome da se ljudi bolje razumeju, da se ne uvuku u sopstvene šančeve, nego da sama komunikacija ide jednim prirodnim, normalnim i jednim zdravim tokom. Tu su kultura i sport nenadoknadivi. To naši roditelji osjećaju. Mi imamo veliki pritisak dece između 5. i 8. godine, jer roditelji žele da njihova deca dođu. Naravno, posle toga u adolescentnom nekom periodu, kada deca hoće da sopstveni identitet izgrade na negaciji onoga sa čime su se do tada upoznali najčešće, što je prirodni proces sazrevanja, neko malo ode iz hora, neko se vrati, mada se ja šalim sa svojim pevačima i kažem, vi možete da se izlečite od svake vrste zavisnosti, ali kada je u pitanju horsko pevanje, to je zavisnost koja traje do groba. Tako nama i piše u našoj sali za vežbanje. Od kolevke pa do groba, najlepše je kad je proba. Da li ćete uskoro primati možda nove članove i koliko često to činite? Otvoreni smo za sve. Nemamo nikakav uslov da biste bili član. Ne plaća se nikakva članarina u horu. Članarina je toplo srce, širok osmeh i puno volje i želje da se sve učini što su zahtevi i potrebe samoga hora. Tako da to je tako već 33. godinu koliko sam dirigent. Probe su javne. Svako može da uđe na probu, ne mora uopšte da se deklariše. Uđe, otvori vrata, sedne, sluša probu, izađe sa probe kad god želi. To je jedan javni posao i mi se trudimo da ga radimo na najbolji mogući način. Ne samo ja, nego dirigentica dečjeg hora, gospođa Jovana Mikić, gospođa Suzana Milovanović koja vodi najmanjeg poletarce. Imamo i folklor, i folklorni ansambl, tako da i on je revitalizovan. Tako da je sve ukupno, to je jedna velika ekipa ljudi, to je preko 200 redovnih članova koji su stalno i redovno najmanje 2 do 3 puta nedeljno po ansamblima, što znači svaki dan, u kompleksu u porti Saborne crkve, za koju mi smatramo da je ona za nas u Nišu naša alma mater. A pripremate i muzički edikt, ili tako? Jeste već počeli sa pripremama, ako sam vas dobro razumela, on će biti u junu ove godine ponovo. Mi se sada pripremamo za osmu sesiju tog festivala i osmi put ćemo imati goste iz
sad mogu već da kažem, čitavog sveta. Jel, potvrdila nam je pre nekoliko dana, potvrdio nam je hor iz Južnoafričke republike, na primjer, koji nikada do sada nismo imali prilike da slušamo niti taj hor, niti bilo koga iz te države. To je danas najreprezentativniji festival duhovne muzike, slobodno mogu da kažem, što se tiče internacionalnih učesnika, jer mi svakog puta imamo između 8 i 12 različitih zemalja i uvek se trudimo da imamo nove predstavnike. Zašto? Mi idemo tragom cara Konstantina, najpoznatijeg Nišlije, koji je, evo ga, i ovde je tu zajedno sa nama, prisustvuje u ovom razgovoru. On je napravio revoluciju, jer je on u IV. Veku kazao svako može da veruje onako kako veruje, hrišćanima se daje sloboda. I jednostavno nešto što je osnovni kvalitet i dan danas, mir, sloboda, nezavisnost, dostupnost kulturnih sadržaja, sve ono što smatramo da treba da bude imanentno i savremenom čoveku. Još tada je taj neumrli Nišlija stavio na svetsku pozornicu i od tada mi to baštinimo. Mi se ove godine spremamo da primimo mnoštvo učesnika muzičkog edikta od 4. do 7. juna. U te 4 koncertne večeri koje će se održavati u kompleksu Saborne crkve čuće se mnogo lepih stvari. Naša tradicija unazad je za od pre 3 festivala, da izvodimo jedno vokalno-instrumentalno delo, nećemo izneveriti tu tradiciju ni ovoga puta, što nije tipično za festivale koji se organizuju u okviru Pravoslavne crkve, jer vi znate da mi u crkvi ne koristimo nikakve instrumente. Ali koristići kompleks Saborne crkve, naše veliko dvorište i ogromnu binu koju podignemo, posebno se radujemo što će nam ove godine na festivalu biti i Patrijarh Irinej. Nisam promašila, nego mi očekujemo ovih dana postavljanje i osvećenje spomenika Patrijarhu Irineju koji će se nalaziti baš u tom prostoru gde će se održavati i koncerti vezani za muzički edikt. Hajde da razgovaramo i o tome što ste predsjednica Saveta za kulturu grada Niša. Naravno, usko je povezano sa nekim stvarima o kojima ste do sada govorili koje se tiču kulturnog života ovde u gradu. Za one koji ne znaju i koji nisu ispratili medijske izveštaje nakon te vaše sednice 23. januara, ako se ne varam, šta predstavlja Savet za kulturu, odnosno čime se bavite? Vi radite volonterski, je li tako? Savetodavno ste telo? Ko su sve članovi? Ovako, mi smo 23. januara održali drugu sednicu saveta. Mi smo imali prvu konstitutivnu sednicu 26. 7. decembra, a koliko se ja sećam, 22. decembra je u službenom listu objavljeno da smo postavljeni za članove Saveta za kulturu. Jer mi smo do sada imali sledeću situaciju. Ovo je treći Savet za kulturu od kako je formiran Savet za kulturu za grad Niš. Prvim Savetom za kulturu predsedavao je gospodin Ivan Redi. Podnao je ostavku, tako je prestao mandat Saveta. Drugim Savetom za kulturu predsedavao je gospodin Dejan Stojiljković, naš poznati, čuveni pisac. Podnao je ostavku, tako je raspušten Savet. Mi smo smatrali da postoji javna obaveza ako se prihvatamo javnog posla. Tačno je, lepo ste primetili, mi radimo volonterski taj posao. Nismo plaćeni, nismo deo izvršne vlasti. Ne pripadamo ni jednoj političkoj stranci, bar konkretno kad govorimo o sebi. U ime Saveta za kulturu mogu da govorim samo kao prva među jednakima. Ja sam samo primus inter pares. Mi tamo razgovaramo u plenumu, vrlo otvoreno, imamo vrlo različite stavove, razgovaramo dok ne donesemo onu sugestiju koju smatramo da onaj ko vodi Niš, izvršna vlast, gospođa gradonačelnica, treba da čuje i da proceni želi ili ne želi da prihvati u momentu kada vodi kada donosi neku odluku vezanu za kulturu. Prekinuću vas, izvinjavam se. Jedan vaš savjet, ona je već prihvatila, to je da teatar na raskršću postane gradska manifestacija, je li tako? Tačno. Kasnije je zvanično usvojena ta odluka. Tačno. Da li smatrate da postoje još neke manifestacije u Nišu ili festivali, kako god, koji zaslužuju također taj status, a što biste predložili u nekoj bližoj budućnosti? I koje su to manifestacije? Od momenta kada smo osnovani kao savjet do danas, mi smo doneli sijaset odluka. Svaki dinar koji ova država potroši na kulturu ili obrazovanje, ja ne smatram ni bačenim,
ni sklonjenim, ni upropašćenim. Za mene je to kvalitet. Ako govorimo o kulturi, mi kulturu moramo da sagledavamo i možemo i moramo da sagledavamo kroz tri oblika. Prvo, mi moramo da negujemo kulturu sećanja. U tom smislu savet mora da radi mnogo što je vezano za spomenike, za memorijale, za manifestacije kojima se podsjećamo šta se sve dogodilo u prošlosti. To je ona prva stvar gde mi smatramo da treba da podvučemo na neki način i da skrenemo medijsku i svaku drugu pažnju, ljudsku pažnju. Druga stvar je kultura življenja, današnjeg našeg življenja. I treća stvar je kultura planiranja. Te tri kulture smo mi uzeli kao bazu kako mislimo i kako želimo da radimo u savetu. Jer je vreme da shvatimo da mnogo ljudi sa ovih prostora odlazi da trajno više ovde ne živi. Ne samo zato što imamo milion drugih problema, nego zato što ne žive u kulturnoj sredini. Mi smatramo da je izgradnja kulturne sredine, pomoć, aktivna pomoć, konstruktivna pomoć, i tekako obaveza svakoga ko želi i dobro misli ovom gradu. Mi smo od tada, osim što smo teatar na raskršću predložili, mi smo predložili da se postavi spomenik Milunki Savić na Delijskom visu. Mm-hmm. To je inicijativa lokalne zajednice, ljudi koji tamo žive. Javio se mlad čovek koji želi da živi u Nišu, gospodin Aleksandar, koji je školovan kao lekar i koji je organizovao ljude, došao do Saveta za kulturu i kazao, evo, mi bismo želili da ovdje imamo spomenik, želili bismo da imamo park, šta vi mislite o tome? Naravno da smo podržali. Inače je praksa Saveta od decembra meseca da kad god se neko javi van gradskih institucija, pismom ili dopisom, uvek se pozove na razgovor, uspostavi se komunikacija, razgovara se lično i onda krećemo da kroz razgovor tražimo rešenja za ono što ljudi smatraju da je potrebno. Dali smo svoj glas za to da se spomenik borcima sa Košara postavi. Dali smo svoj glas za to da se spomenik kralju Milanu, na kome će pisati mir, sloboda i nezavisnost. Čovek koji nas je oslobodio sa svojom vojskom pre 145 godina, sa poveljom koju drži o nezavisnosti u svojoj ruci, bi trebalo da bude spomenički postavljen i tretiran negde u Nišu. To je nešto što je takođe prihvaćeno kao naš savet i što će u toku ove godine biti sprovedeno. Dali smo svoj glas da se spomenik međusobnog prijateljstva i buduće izgradnje prijateljstva između Niša i Šarm el Šejka takođe postavi u Nišu. Tražili smo i dobili smo odgovore gde se nalazi Niški Šadrvan, koji je sada doveden već u stanje da počinje njegova rekonstrukcija. Na tome smo radili u kontinuitetu na sve četiri sednice koje smo imali. Mi smo savjetovali izvršnu vlast da se popišu svi prazni zidovi gde bi murali mogli da budu, da budemo pripremljeni za to. Kada nam sutra neko dođe sa inicijativom pa kaže mi bismo želili da postavimo mural, a mi kažemo da, to bi moglo ovdje ili moglo bi onda, da mi unapred to znamo šta se događa. U svakom slučaju, ta savjetodavna funkcija naša, bez obzira što je volonterska i bez obzira što nije obavezujuća, ima feedback, ako mogu da govorim. Mm-hmm. Tim modernim jezikom i mi osjećamo da možemo da komuniciramo u smislu da zaista vidimo da će nešto i da se promeni i da se nešto i menja. A šta je ono što bi najpre trebalo promeniti u oblasti kulture u Nišu? Vi ste i nakon te sednice rekli da dosta toga treba menjati, da ste vi spremni za to. Dakle, u oblasti kulture u Nišu šta prvo konkretno treba promeniti? Mi imamo sijaset stvari u društvu koje se tako postavljaju da se kultura uvek stavlja na neki tamo posljednji nivo ukoliko ima para ili nema para. Mislim da vam kažem, za sve evropske zemlje ispod 1% budžeta odvajanja za kulturu, to je zaista, to niko ne može da brani. Jel, sećate se onog čuvenog Čerčilovog govora kada su govorili da ukinu 43. godine, on kaže ako mi sad to ukinemo, šta ćemo onda kad pobedimo da branimo? Znači, osnovna je stvar da je kultura, kako lepo kaže profesor Georgije Florovski, jedan sistem vrednosti, navika, ciljeva.
sistemski moramo tome da pristupimo. Da bismo sistemski pristupili, svi moramo da se potrudimo. Ja se zahvaljujem vama što ste vi osetili potrebu da mi na ovu temu razgovaramo, ali nemojte zaboraviti da u Nišu ima masa redakcija koje nemaju ni jednog novinara koji se bavi kulturom. Nemate s kim da razgovarate ni kada je vaša branša u pitanju. Ljudi prosto to ne prate, nego prate sve, pa onda koliko će znanje o tome biti. Šta onda možemo konkretno da uradimo? Mislim da Niš mora da bazira svoj kulturni lik prvo na tome da je to rodno mesto cara Konstantina. Ja sam prošla svet, imala sam 43 koncerta sa horom samo u Americi i Kanadi. I kad me pitaju odakle sam, ja kažem iz Niša, pa lepo. A ja kažem, znate, tamo je rođen car Konstantin. A oni kažu, onaj Konstantin. E da, taj Konstantin. Znači, ako je on svetski najpoznatiji Nišlija, zašto mi to ne ističemo? Nego smo 2013. godine imali situaciju da smo se od 20 manifestacija koje su održane povodom 1700 godina Milanskog edikta, 18 manifestacija nisu radile niške snage. Upravo spomenik Svetom caru Konstantinu u centru grada je u jako lošem stanju već dugo. Najpre su nestala ona obeležja, pločice i tako dalje, a nedavno i jedna kamena ploča sa pijedestala. I ne znam da li ste to ispratili, dosta se sada tu prebacuje nadležnost na raznim relacijama. Ne znam, Zavod za zaštitu spomenika, Većnica za kulturu i tako dalje. Na kraju se nekako došlo do toga da se na spomeniku ne može intervenisati jer ne mogu da nađu njegovog autora, a on je autorsko delo. Da li tu ima nešto novo, da li tu može da se nađe neko rešenje s obzirom na to da su ljudi tu već počeli da kače neke pločice sa natpisima i podrugljivim i tako dalje, što svakako nije lepa slika, složit ćete se. Ja se naravno slažem sa tim. Sve ovo što ste vi kazali, ja znam iz medija. To nije bio predmet onoga što smo razgovarali na Savetu za kulturu, jer mi uglavnom naše nadležnosti su usmerene ka tome kuda mi taktički i strateški treba da idemo. Pretpostavljam da je oznaka dobro organizovanog društva da se tačno zna ko je zašto zadužen. Mislim da to pitanje zaista treba da uputite nekom operativcu iz grada. A kada ste rekli da ćete dati sve od sebe, ne konkretno vi, već svi članovi saveta, da ljudi, odnosno građani Niša, osete da žive u kulturnijoj sredini. Da. Na što ste tačno mislili? Kako bi izgledala jedna idealna kulturna sredina ovde u Nišu? Pa, idealna kulturna sredina za mene bi trebalo da bude sredina ljudi koji su aktivni. Ja smatram da ljudi treba da izađu sa svojim imenom i prezimenom, sa svojim namerama, sa svojim časnim ili bilo kakvim, i da nose sopstvenu odgovornost za ono što su kazali. Ta vrsta kulture mi se jako sviđa. To još uvek veoma često prepoznajem u Nišu. I to me raduje kad je sredina, jer po prirodi stvari i po poslovima svima kojima se bavim, veoma često sam u Beogradu, verujte, naša niška sredina je po tome zdravija. Zatim, smatram da treba da činimo mnoge stvari zajedno. Evo vam jedna potpuna ekskluziva. U Berlinu 4 profesora sa Niške muzičke akademije su zajedno izabrali novi koncertni klavir za Niš. Koliko dugo mi nismo imali koncertni klavir? Šta smislite? Kako to da Luganski, da Kisin, da sela ta prva A liga pijanista dođe do Beograda, a nikada ne dođe u Niš zbog toga što mi nemamo instrument na kome bi oni mogli da sviraju. E, sada ćemo ga imati. Samo bih za kraj još da se osvrnemo na dva važna niška festivala i nekako vaše viđenje o tome. Niš ili filmski susreti, obeležja grada, ali nekako stiče se utisak da građani posljednjih godina imaju utisak da je opao kvalitet. Bilo je neizvesno za Niš, da li će uopšte ostati u Nišu. Gde vidite ta dva festivala u bližoj nekoj budućnosti i koliko su oni, mislim, nema potrebe naglašavati koliko su važni za grad, ali eto, gde ih vidite i kako komentarišete sve to u vezi? Vidim ih u Nišu. Apsolutno ih vidim u Nišu i smatram da treba da budu u Nišu, da su oni deo identiteta Niša. Znate, mi smo pre nekoliko meseci imali koncert u Jerusalimu, Hor Branko, i samo što smo sleteli u Jafu, mi krenemo da treba da hvatamo autobus, da idemo za Jerusalim, kad na autobuskoj stanici susretnemo gospodina Blagojevića, koji je došao da izabere nove džez ansamble, jer pazite, država Izrael vas pozove, da vi dođete da boravite nekoliko dana,
zakona, to su organizovani sistemi, prosto mi to moramo da učimo, tu nema govora. Da li ima prostora da se Nišvil razvija, ne postavljam pitanje, sigurna sam da ima. Što se tiče filmskih susreta, da vam kažem, mi smo u okviru stalnih gradskih manifestacija, njih 11 i 12 je teatar na Raskršću. Tražili za 4 naše sednice da nam svakog puta Uprava za kulturu da kompletno, i dobili smo sve što je vezano, informaciju kompletnu za svaki od tih za svaku od tih stalnih gradskih manifestacija. Pozvali smo gospodina Srđana Savića koji je došao i bio na sednici Saveta za kulturu, kao što smo bili pozvali kad smo govorili o teatru na Raskršću i gospodina Spasoja Dabome, Milovanovića Dabome, direktora Niškog pozorišta. Oni su došli, razgovarali sa članovima Saveta, izneli svoje dileme, mi smo izneli svoje primedbe, vrlo smo otvoreno i vrlo lepo razgovarali i to takođe smatram velikim kvalitetom. Mi moramo da razgovaramo, ne moramo da imamo uopšte ista mišljenja, jer moramo da razgovaramo. To je ono što smatram kao majka, kao neko ko ima više dece, pa zna kako da upućuje decu jednu na druge, pa onda sve tako dalje, pa krajnje konstruktivno. I to se dogodilo. Prema tome, za svaku manifestaciju smo napravili procenu šta, koliko gledalaca, gde možemo dalje, gde vredi ulagati, gde ne vredi ulagati. Mi smo sve to srošili i poslali gospođi gradonačelnici. Znači, gospođa gradonačelnica je od nas dobila ono sve što je vezano, šta je naše mišljenje. Ja vam opet kažem, naša se tu uloga završava. Naše je da propratimo da li je to stiglo i gde je stiglo i da li je taj kome je upućeno to primljeno. Dalje svako nosi sopstvenu odgovornost. A pitali ste me da li mislim da ima mesta za još neke manifestacije. Naravno. Gospodin Srđan Savić nam je rekao kad je bio da ovde u Nišu postoji veoma lepa velika zajednica koja se bavi stripom. Mi ništa nemamo vezano za strip u oblasti kulture, niti smo to apostrofirali, niti smo to videli, niti smo to čuli, niti smo na neki način podržali. Zatim, postoje jako lepe u okolini, u Niškoj okolini, još uvek ostaci našeg starog narodnog pevanja. Uzmite Zaplanje. Uzmite prema Pirotu ove krajeve. Mm-hmm. Pazite, to su sve stvari koje možemo da se povežemo i da uradimo i da plasiramo i da predstavimo. Ima još mnogo, mnogo mogućnosti. Imam utisak da mora da budemo malo ambiciozniji i na nacionalnom i na evropskom planu. Prosto mi stalno imamo potrebu da kažemo imat ćemo malo razumevanja, nećemo da tražimo, nećemo da guramo. Meni se veoma dopada kada neko ambiciozno zna i želi i podržava ono što treba da bude. Zaista se radujem evo ovom koncertnom klaviru. Znate šta, to je za mene velika pobeda i činjenica da zaista počinjemo da živimo u kulturnoj sredini. Hvala vam puno i nadam se da ćemo se sa nekim još lepšim vestima ponovo videti u ovom istom studiju. Hvala vama što ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.